Agencija za bezbednost saobraćaja sredinom prošle godine krenula je sa organizovanjem seminara za vozače koji su nakon 18 i više sakupljenih kaznenih bodova ostali bez vozačke dozvole. Vozači koji žele ponovo da steknu saobraćajnu dozvolu treba da se jave agenciji koja bi u njihovom mestu organizovala edukativna predavanja, rekla je Željka Zebić, PR Agencije za bezbednost saobraćaja gostujući na radioteleviziji Stara Pazova. Kada se sakupi 5, 6 do 12 kandidata iz određene opštine ili grada, agencija u toj opštini, odnosno gradu, organizuje nešto što se zove seminar. Seminar traje 3 nedelje, odnosno 40 časova, s tim što tog posljednjeg dana oni polažu i završni ispit. I sad mnogi kažu ponovo polažu za vozačku dozvolu. Ne, oni polažu da bi stekli pravo da im se povrati vozačka dozvola, ali u tom završnom ispitu se podrazumeva da oni znaju saobraćajne znake, da oni znaju propise, ali nisu svesni zbog čega moraju da ih poštuju. Oni svi misle da propise treba poštovati samo ukoliko znamo da postoji video nadzor ili da je tu negde saobraćajna policija. Dakle, bitno je da znaju da moraju da poštuju saobraćajne propise zbog svog i života drugih ljudi. Seminari za vozače koji su ostali bez vozačkih dozvola do sada su održani u Beogradu i u Novom Sadu, gde je bilo najveće interesovanje, ali je bilo pokušaja i u gradovima po Srbiji i Vojvodini. Istovremeno, agencija seminare organizuje i za edukatore u lokalu.